Ja sam mislila da ćemo u bioskop. Jes, pa da baci Vilja do dinara na karte, kokice, kurce, palce. Šta ti fali ovde, Verice? Bioskop, izložba, sve ti je to kultura, Verice, isti kurac. Jebote, nisi morala baš ko prostitutka da se obučeš. Pa mislila sam da ćemo u bioskop. A šta tamo možeš ko prostitutka? Dođi vam. Šta je? Stani ovde, bre. Šta je? Šta ti je jebot? Šalim se ja, mici moja. Vidite što meni najjače ribice tamo. Ovo dala jedna.